Veliki pozdrav svima, dragi moji. Danas je novi dan, nova tema i želim da pričam sa vama o tome šta je zaista bitno za ne samo sreću u našem životu, neki uspeh, već jednostavno uživanje u životu. Dosta ljudi imaju različite stvari koje njih motivišu, inspirišu, koje im daju možda samopouzdanje, daju im onako neki osjećaj da zaista plivaju, da sve ide njima od ruke i ostalo, ali nešto što je zaista ključno za svakog od nas je ljubav prema sebi. Sigurno ste već čuli dosta o tome i svako ima neku svoju definiciju, ali ono što je zaista najbitnije kod ljubavi prema sebi jeste taj osjećaj koji mi izgradimo unutar sebe. Jer, pazite ovako, vi ne možete da kupite ljubav prema sebi. Vas neko može možda da nauči nekim stvarima, nekim tehnikama, kako da krenete da volite sebe više. Ali dok vi zaista ne sami raščistite sa sobom i uradite šta je potrebno da se uradi i počnete da razmišljate na način koji je potrebno da razmišljate, vi nećete biti ispunjeni nikada 100%. Zato što sve polazi od vas. Ljubav koju vi dajete nekoj drugoj osobi zavisi od ljubavi koju vi dajete sebi. Neko će reći da možda to nema toliko veze. Neko se, na primjer, žrtvuje izuzetno za drugu neku osobu, a za sebe radi veoma malo. I to je tačno, ali, postoji jedno veliko ali. Svaka ta osoba zna šta je njen cilj. Njen viši cilj je da pomogne nekom drugom. Ali ovdje pričamo o nečemu drugom. Ovdje pričamo o tome da je zdravo voleti sebe, da je zdravo ukoliko vi imate neki način na koji uživate nešto da radite to na taj način. Da ako imate način izražavanja kakav imate, da nastavite da imate takav način izražavanja, možda način oblačenja, način razmišljanja. Jer ako se vi trudite ceo život da ono šta vaša okolina želi da vidi u vama, vi njima i pokažete, vi ne živite svoju svrhu, vi ne živite svoj život, vi jednostavno živite po tuđim parametrima. Možda neko voli na vama da vidi kariranu košulju, a vi volite da nosite možda nešto od nekog skroz drugog materijala, druge boje, kako god. Suština je da svakako trebamo biti, što se kaže, koliko toliko u dogovoru sa bliskim osobama da nešto izmenimo, ali suštinsku onu stvar kod nas, srž nas, ne možemo da promenimo. Možemo, ali na našu štetu. Uvek treba da postoji kompromis, to znate i u ljubavi, i u poslu, i u svemu, ali ako sačuvate ono vaše, istinsko vaše, šta ste vi, vaše mogućnosti su neograničene, jer kada krenete sebi da govorite ja sam fenomenalan, ja sam zaista ovakav kakav sam, dovoljno dobar, to je neka druga dimenzija. Vi imate u sebi onda jedno osjećanje koje se ne može prepisati od nekog, ne može vam tek tako doći. I uvek ćete biti zaista ispunjeni kada ste sami sa sobom, kada ste u društvu, jer kada god imate neku tešku situaciju, vi ste prvi na liniji. Vi ste ta osoba koja preživljava sve to. Vi možete da se jadate nekom drugom, ali zaista je suština kako vi prolazite kroz to. I zaista je bitno da shvatite da uvek imate mogućnost. Da uvek imate mogućnost da radite na vaš način, da radite na način nekih drugih osoba. Vi iskalkulišite. Možda nekad zaista treba da se ponesete u nekoj situaciji, ne baš kao što vi mislite da bi bilo možda za opšte dobro, bolje, ili možda čak i za vas. Jer niko ne kaže da vi mislite najbolje, da vi sve znate najbolje. Ali, ne smete da izgubite vašu crtu, jer ako vi izgubite vašu crtu, pa neki vaš prijatelj, pa neko još tu oko vas, vi niste iste osobe koje ste bile. I onda šta se dešava? Vi se onda utapate u okolinu, a okolina je podložna promjena. Kao što sami znate, nije ista moda 80-ih, 90-ih danas. Nije ista muzika koja se sluša. Nisu iste moralne vrednosti. Ne prikazuju se iste stvari na televiziji. Nisu jednostavno interesantne mlađim naraštajima teme koje su bile interesantne nama. Nemamo svi iste interesovanje. I onda ako se vi uporno trudite da se svuda prilagodite, ali totalno gubite sebe. Naravno, onaj ko ne evoluira, logično je da propada. Ali ipak zadržite neku vašu crtu. Ta vaša crta vas definiše, ta vaša crta će vama dati neke potencijale koje niko drugi neće imati. Vi ćete uspjeti zbog toga u nekim oblastima u kojima neko neće moći ni da krene da radi. Tako da čuvajte sebe, čuvajte ljubav prema sebi.
Volite sebe zato što ste zaista jedinstveni i vi ste samo savršenstvo. Što pre to shvatite, bit će bolje po vas i po vašu okolinu. Veliki pozdrav od mene i vidimo se u nekom od narednih videa.